Evo ovako, dobro jutro. Ja stigu u mrak, ali dok se namestim, dok postavim kamere, dok štapove. Danas, oštro ako će da prometi da sam promenio štapove. Brutal Solid Maršal, 80-220 grama. Njih koristim ove germine za krupnije šarane. Znači danas pecanje parče, znači da kažemo bojle od jarme, gore hranilica i jedno zrno kukuruza. Ovdje znači idemo sa 3 zrna kukuruza i ovdje smo isekli bojlu od jarme i 2 zrna kukuruza. Pokušavam ciljano da uhvatim krupniju ribu, zato sam i uzeo ove štapove, one mi služe strogo za pecanje, da kažemo, krupnijih šarana, mada kaže pravilo je da nema pravila. Ajde Bože, neka padne gdje treba. Sad da otpustimo drill, pošto ovdje nema trzanja na ovaj sistem pecanja. Kažem, žrtvovat ću ovaj jedan dan da probam malo da drugi pristupe i sisteme. Vidjet ću da li će ovo da daje rezultate. Nisam toliko gladan baš ribe. Više me interesuje da eksperimentišem i da vidim da li će možda da krene na kukuruz ili na ove bojle od jarme, bolje da jede, da uzima. A i nerviraju me oni sitni komadi od 2 do 3 kila. Sad, da li ima tu krupnije nešto, vidjet ćemo. I pošto stavljamo kukuruz, malo ćemo da posolimo. Samo da vidim. Sporo padajmo ovamo. Dobre. Malo s ove strane. Ne dam ti više. Ako hoćeš, dođi na uticu. Ako nećeš, ne moraš. Sunce polako počinje da izlazi. Tamo kažu oko 10-11 kreće neki malo jači vetar, ako ne bude ribe, pedala kući. Ovaj deo najviše volim. Brale, nabačeni štapovi, kafica. Znači, ovako bi mogao stalno. Da mi ne dosadi. To je to. Nema brale, 3 zrna kukuruza. Ali on je rešio da dođe i kraj. Da su u pecu. Strašno. Dakle, džukela. Ajde, kači se. Tako. Pa te da moguće da 3 zrna kukuruza progutaš, čoveče. Ja mogu to da shvatim. Stavim 5 zrna kukuruza. Kako?
bit će bolje, Vlado. Samo polako. Da, moguće, brda. Neće šarm, jednostavno. Zato nisam ni pecao na pruju. Jer rade ovi karaši ko blesavi. Pa reko, na kukuruz koliko toliko će da bude bolje. Ali vidiš, ne vredi. On je uspeo na kraju progutaj 3 zrna. Pa evo ga. Lep komad. Lele, brale. Umori se, bre, alo, bre. Ovo je dobar komad. Ja sam uključena kamera da isprati ovo sve. A ovo dobar komad. Ali mi se vio štap, ona sedmica mi brine, nije sam vio štap ovako prošle godine. Si tu? Alo? Tu sam, nego da ti ne upadam u kadar. Pa šta ima veze, ću da isključim tom poslije kad izbacujem. A ovo, brale, odličan komad. Uf. Ne mogu da ga vidim gdje je, skroz je daleko. Još je pod vodom. Ali se bori, ide i levo i desno, jebo. A? Nije, bistar je. Bistar, mali. Tu mi i Paja je, znaš? Nisam ga vidio 100 godina. Paja, znaš? Halo? Paja, Vladin otac. Vladin otac, da. Tu i Paja, evo ga peca. Nisam vidio Paju, ne pamtim. Sve si se uželeo. A. Ovoj. Lele, šta je ovo, kako ovo podmornica jebote. Tu je Paja, tu je... Izgleda da je lep komad. Kad čovjek sjedi dugo i počne da sumnja u sebe, treba imati veru da je na pravom putu i da ipak je dobri mamci postavljeni. Kao što rekoh, ove štapove volim zato što ove krupnije lakše izvlačim s njima. Sad će da imamo šta smo uopšte, evo ga, sad opet dobija snagu. I to dobru snagu. Neće na površinu tako lako. Nije zainteresovan. Morat ću malo diru da opustim. Evo. Ja ne silujemo baš puno. Hoćeš li mi dati da te vidim bar? Pa da ga ne umaram, da mi se ne obuši, otkud znam. Ali imaju snagu, opasnu snagu imaju.
Nikako da se umori. Ja sam očekivao da je veći. Kako se borio. Četiri kilo otprilike. Dobro je. Komada 2. Alo, Niđo. Alo, pa jebi ga ovdje ovi tuneli ovi. A nema veze, evo ja baš upravo izvlačim sad drugog, borim se s njim. Onaj, Moguće. da, pa serija, to kad dođe taj, da kažemo, cug taj, kad krene da jade. A da, gospod. A jebi ga se da ja sam 5 sati ko budala bez poteza. Gledam to sveže drill. Da, da, da. Da, da, da. Jeli? Ej, Jer te gledaju ljubomorno. ne znam. Moguće, pristižu samo i staju na stop. To dobro da ne gledaju će da vide sutra na YouTube. Šta sutra, večeras valjda? Sutra novi dan. To dobro. Sutra dok vide, dok ovo. Ovo je manji malo. Vidiš, čudi me, obično na kukuruz veći samo dolaze, ali nije pravilo. Nije pravilo. Ubre, ali se bori, a tu je oko 2,5 kila. Jebem. Idu pičku. A? Bitno je da dolazi. Ma da, dobro, bez daljnjeg. Nego kažem, očekivao sam da bude. Sad si moj. Otkačio sam kad sam ga ubacio u Meredov. Otkačila mu sudica. Čuti, dobro je. Da. I se desilo tako i kanca ili obale da samo osjeti olakšanje. Kako nije? Kako nije? Sad ti valjda dođe da baciš u vodu, štapu i sve u tu. Pa dešava se jebi. Pa šta kad mi onaj pokido prošli put? Kad bi polomio štap jebote. Šta sam trebao se ubio? Jebi ga. Biće bolje. Uletao u korito. Ali lep je. Ovog bi mogli da očistimo za čorbu. I za jelo. Lep komad. Dobar. Čak je i odličan. Bojla daje rezultate. Tamo su se spremao da idem, rekao ajde 2 komada, vidim i mrči se nebo nešto. Ovaj će da bude za ispis.
ga, mana kod ovoga je što ne mogu sad otresem ove. Boga mi daleko otišu. Opet dobio na snazi. Ima neki jak zapadni vetar da duva. Baš me nervira. I lupu u čamac, non stop i sve. Sad ćemo ovdje šta se dešava i da opet dobija snagu da se bori. Jak je. Traži lom, tačno traži lom, hoće da ide dole. Zna taj šta radi. Opet malo gubi na snazi, ali malo. Dobro. Ima i težinu, bori se i svojom težinom. Samo malo glavu stavi na dole, koristi tok vode i voda mu pomaže. Da se izbori sa mnom. Još ima snagu, ili su mu to oni zadnji trzaj koje koristi. Vetar duva. Ali sad krenu da duva. Ovaj neće napolje nikako. Koliko se sad i ovo čuje što pričam, ne znam. Vidim ga da je lepo onako kroz obrise vode sad. Evo ga. Kažu kad udahne vazduh kao umori se. Sad dalje to pravilo iza ovoga ovdje. Nisam siguran. Ali dobro. Sad ga treba približiti. I da ga mnogo ne uznemiravamo u tome. Neće mnogo blizu da ide. Aha. Daj se dođe u meredu. I jo si me jebo sad. Nije valjda ušao ovamo. Ali me jebo bio za sve. To ti je to, sinalac. Ujebota si jaki. Ujdu pičku, a pokušao da pocepa mene dobro. Pokušaj da pocepa meredov čak. Pokušaj meredov da pocepa. A gde, ovi su najgadniji. Uvijek se uplete nešto, uvijek tako neki cirkus se dešava. Ali se boduje u čuvarci.